Bre. Gagelko, tebe upaljač. Eto, vidiš ti kako se on ponaša prema meni. Jo, duša, jebala si mi majke. Eto, vidi kako se ponaša. Jo. E, vidi kako se ponaša, mali me. Mali me, ovo, više šta mi radiš. Daj bre, Gagi, vidiš, ovo je svaki put tako isto, bre, Gagi, sramota više, bre! Sramota, Gagi, šta radi, bre! Ajde, majde. Sramota, bre, više, jebem ti, sve ti jebem! Ajde, posle se njime, posle ću s njim da razgovaraš. Čuješ? Vidi, šta mi radi svaki put!